smo svi zajedno u kući, ne mogu da setim ko je prvi, ali neko od porodice, ili Rožatović ili Gudelj, ne znam tačno koji je. Kako je prošlo poznavanje? Savršeno, odlično. Primećamo da ne skidaš osmeh sa lica. Pa da, srećna sam jako i zadovoljna. Kakvi su prvi utisci sa proslave? Ove proslave? Da. Super, ovi još ljudi dolaze, ja ih dočekujem, pa kreće već polako da se zakuva. Je li bilo vreme sinoć kada je trebalo mama da upadne na imanje? Ne, nije bilo, ne. Znala sam, će to kliknuti sve odmah. Kaže djeca da je su zapanula, šta je to uradio Gudelj? Pa ne mogu da kažem, to je privatno. Pa ne rekla, ti ćeš nam reći. Pa ona to prebacuje na mene stalno, ali ne mogu da kažem. Šta si ako ćeš njim uvečerom se otkrivati neko od besenja? Pa verovatno ću se latiti mikrofona kao i svaki put. Koji besen voli? Pa ne znam, oni ne sluša nešto našu muziku, voli moje pesme, tako da će vjerojatno rane da mu otpevam to stalno voli da sluša. Pa i nismo nešto na daljinu, s obzirom sam već dva puta bila tamo, on je sad ovde, tako da vidjet ćemo, za sad nije. Ima li ljubomore? Možda da se predstaviš? Pa za sada je prioritet nastupi i tako dalje, tako da kada bi se to nekada desilo, morala bi prvo da gledam po tom. A šta ti je poklonio? Imala si nastup u Novom Sadu, kada se očekuje u Beogradu? Za sada nemamo u planu Beograd, ali tako sam pričala i za Novi Sad, pa eto, desio se Novi Sad, tako da vidjet ćemo, ja se tu delimično pitam, tu je moj tim koji se pita za te neke stvari, ali u suštini sada, kako sada stoje stvari, nema plana za Beograd. A da li je u planu da snimiš nešto na španskom? Pa ne znam, vidjet ćemo, možda. Ali je teško što je vezmi javno? Pa javno, ne znam kako da kažem. Pa ne pričamo naše privatne stvari, niti bilo šta, oboje smo javne ličnosti, tako da je negdje prirodno da se mediji zanimaju za to i meni je to jasno i njemu je to jasno i iz tog razloga nekako potpuno normalno prihvatamo tu činjenicu i situaciju. Koliko je Nemanja upoznat sa tvojom karijerom zapravo? Da li zna tvoje pesme, da li ih je slušao ranije? Sve iza. Sve iza, znači upoznat je tako? Je li ljubomoran? Pa to je nešto privatno, to ne mogu pričati o tome. A dobro, nije lako, sigurno, on je poželjan muškarac, ti si podrina žena. Ali nije ljubomoran, on je siguran u sebe i nema razloga da bude. A kako ste se upoznali? To nam nikada nije. Kliknulo na prvu ili na prvu? Anastasija, koliko je teško održavati i vezu na dvije? Sad. Šta ti se dopada kod njega? Sve mi se dopada. Jesi mu našla neku manu, molim? Ne. Ne? Pa za sad ne, mislim, kratko smo zajedno, ali naravno kao i ja isto imam mane, kao i svaka druga osoba ima ih i on, tako da jednostavno ili prihvatite to ili ne prihvatite. Za sada je sve okej. Nema to nikakve veze, rekao mi je, jao Bože, Gospode, okačio sam ono, svi su preneli da je to neka naznaka za neku svadbu, ali nije, on je to napisao čisto kako bi volao da i dalje imamo tako lude provode kao što je bilo za Veljkovu svadbu, jer nam je tad bilo fantastično, jedan bolji provode ikada. Delo da je njegov brat zadovoljen. Jeste, da, mnogo se volimo. A kako je Veljkovu? Odlično, sinovi su se upoznali prvi put i isto su kliknuli. Anastasija, pošto meni se jako interesuju za vašu vezu, verujem da to neće napraviti neki pritisak među vas dvoje, u kojem bi ti pravcu vola da vaša veza? Pa sigurno da će biti pritiska, sigurno da će biti pritiska, jer to je prosto negde prirodno, normalno, ali ja mislim ako je to nešto što treba da traje i nešto je pravo, da ne može ništa da počne. Ne pogodio to i ukoš što se tiče rođendanskog pomena? Apsolutno. Jeste, sviđa ti se. To je bio video snimak neki možda. A ne mogu da pričam o tome. Ne, stvarno je privatno, ne mogu. Svi članovi njegove porodice su objavljivali fotografije snimke sa tobom, ali one ne žele. Čekaj. Nije da ne želi, prosto... Imamo zajedničke slike, ali negde ne želimo da ih objavljamo i dalje. A da li možda... Nema neki posao razli. Pa ništa spektakularno, jednostavno došli su kod nas na večeru da se upoznaju međusobno i sve je bilo sjajno. Prosto smo se svi složili i znala sam da će biti tako kad sam ja prvi put išla kod njih, tako da... Sve super. Planirate zajedničko letovanje? Molim? Pa tek smo dva meseca zajedno, tako da... Planirate zajedničko letovanje možda ove godine? Ili ćeš ići u Španiju, mislim? Planiramo svašta nešto, planiramo svašta. Stasa, si skudala nešto juče, možda sam nešto. E, da znate da jesam. Da znate da jesam, novi momenti. Šta je to bilo? Pitu sa mesom. Opa! Znači domaća kuhinja. Odlično, presrećna sam. Jedva čekam da počne žurka.
Tako da, ono standardno što se dešava i kod vas, tako i kod nas. Šta te da? Pa da budu živa i zdrava i najsrećnija na svetu, meni kao majici je to najbitnije. Da li se svaki put, sad se setiš kada si rodila tog dana, kada dođe do rodina? Pa kako da ne, ali kad se napravi ta neka retrospektiva, moji fanovi se zaista onako baš emotivno potrude da mi to još bolje dočaraju i samo pomislim, Bože, koliko je vremena prošlo dok se čovek okrene, oni su već postali ljudi. Slavlje je počelo još od sinoć. Jeste. Kako je bilo? Pa, odlično, veselo. Ja sam... Molim? Sjajno, zaista sjajno. Joj, nemojte, molim, kakve su vam to pitanje? Da stavljate mu situaciju, stvarno ne znam da vam dam odgovor očekivanju. Ste bili sve te snimke koje smo fanovi priredili, je li bila neka suza možda radostica i neku baš onako lepo sećanje? Pa, Nemanja je napravio jedan gest sinoć, ja neću o tome govoriti, gde mi je izazvao onako suze na oči, onako jedna moja emotivna reakcija, ali ja o tome neću da pričam. Kako znači, kako ti iznenađa, tako? Zašto da ne? Ja sam uvek poštovala džentlmene i imala sam, Boga mi, tu sreću da budem udata za jednog velikog džentlmena i da imam i okruženju džentlmene, tako da ništa manje i od njega nisam očekivala. Mi možemo da slučimo da je veliko? Ne. Verite, nije pala pamet da će vam to pasti na pamet. Ne znam, vidjet ću. Kome? Je bilo je žurku? Koliko to poklona treba bude? Nije, nije, šalim se, nije. Sve je njegovim prošlo. Ja sam samo gost. Pa rekla sam malo čas, samo da je živa, zdrava, srećna, ništa jednoj majici ne treba. Više. Hvala vam, ljudi. Ko je to rekao da se brzo uda? Čula sam. Ne, ne, to su samo njeni lični izbori, ja se malo šalim sa vama. Hvala vam puno. Šta ste poželili nam sad za rođendan? Da se uda ove godine. Da. Koliko je teško naći poklon za devojku? U stvari moramo da vam kažem da mi Anastaziju uopšte ne poznajemo. Sad ćemo je prvi put videti. Stvarno? Da. Ne moguće da sad. Da. Nikad je nismo ni videli, niti smo ju upoznali i sad ćemo je prvi put upoznati. Ne zezaj, kako? Kad smo upoznali? A na veseljima raznim. Kojim? Pa recimo kod Lukasa. Zaboravim se. Šta kod Lukasa? Jeste, bile sa cecom, uvijek sa cecom. Ja nisam, ja sam... Zaboravio. Ne, ona na stasi upamti kao jednu malu devojčicu, a sad je ne gleda kao veliku devojku, zato. Uglavnom... Nisam teško naći poklon za devojku koja, da kažem. Anastasija, hvala Bogu, ima sve. Prašno, moram da vas pitam. To je nekako najljepši poklon. Što su se naljutili? Pa to je privatnost, pa šta sad treba, mislim, šta sad... E, da, samo da vam kažemo, deca su zaista izrazila želju da bude bez pompe, bez novinara. I mi smo, eto, koliko toliko to morali da ispoštimo. Da li vi našu decu ikada vidite da ih mi nešto promovišemo, da ih nešto guramo, da ih vidite da se nešto... Nikada, prema tome, to je tako vidiđenja. Ne vole da se eksponiraju. Dobro, hvala vam. Hvala i vama. Kako je prošla svadba, da to nam recite, kakvi su utisci posle svadbe? Predivni. Predivni su utisci, gosti. Svi su predivni, sve je prošlo bez jednog problema, otišli su svi zadovoljni sa osmehom. Ajde, mora se zna ko je gazda. Ajde, ljubim se. Ja, ne gazda moj. Marija. Ne gazda. Ne gazda, ne gazda. Mara nije došla, mnogo je dva puta da nosi cover. Da. Ne, Mara je bila u Pragu. Izvolite, ajmo brzo, vruće mi. Šta ti je uvijela? Anastasija. Nisam je videla, ali evo, poželeću je sada bude suda u ovoj godini. Ja sam sigurna da ne bi volela. Mislim, znam da ne bi volela, rekla mi je da ne bi volela, zato što, jel te, još uvijek je mlada, ali nešto, meni se čini da bi ona volela, tako da to se pika i to se računa. Ja sam bila i mlađa kad suda. Stoga... Da si večera sa mamine strane ili sa stili sa... Sa mamine strane, mi smo sa mamine strane. Hoćeš odpraviti na što? Evo, vidjet ćemo. Đole, ja sam tu u drami nekoj svojoj, puna mi je kuća i mojih prijatelja i kumova, tako da bukvalno sam došla da ispoštujem događaj koliko god mogu i emigriram. Tako da, eto. Molim? Vera is in the house. Vera is in the house, da. Hvala vam. Ćao. Ćao.
ja bih voleo da nam napravi dobru karijeru. Ona sve ostalo ima. Da li ćete zapevati večeras? Opet isto pitanje. Pa spontano će biti svako, pa kako se desi. Kako, da li kako se namesti. Da li veruješ u ljubav? Ja verujem u ljubav svaka vrijeme. Bila na daljinu, na blizinu. Pa to je jedino još što nas motiviše i što nas održava. Koliko je bilo teško izabrati potrebe? Pa, znate šta, jeste bilo teško zato što ja kad stavim rođendan, šta to nešto mi možemo da kupimo što nemamo. Da. Tako da, ono, nešto što ja kupujem i što otprilike volim, to sam i poklonio. A Saša, što ste upoznala od Ja sam to i zaboravio, pravo da kažem. Da, veoma davno je bilo. Bilo je treme. Treme? Pa ja mislim da nije bilo ni treme. Znate kad je najveća trema bila? Kad sam došao na koncert u halu Pionir, kad sam bio gost Aci Lukaću. Tad je najveća trema bila. Ostalo ne računam. Osnovno si duet sa Sasinom, mamom, tecom. Da li bi volao i da li bi mislim da sam mogućao da rekao da bi što sa Sasinom? Ne, zašto? Šta je ono što je bilo slavno? Pa dobro tekst da je dobra pesma da se... Nama se glasovi svakako slažu, mi smo to već... A kako nismo? Imali smo priliku na rođendanu moje čerke da pevamo. Ona posle koncerta Ace Pejovića na after party. Pa verovatno, mislim... Moram ustajati rano, ne znam koliko ću se zadržati, ali dobro. We'll be right back.